fora do sedam no sati ujutru, izlazno 114 časova je oko 30%, nije bilo nekih problema, odnosno nije bilo nikakvih problema. Očekujemo neku takvu izlaznost i popodne. Kako protiče glasanje u ovim prvim satima i kakva je izlaznost bila? Ovo je biračko mjesto broj 24 u Ralindolu, za sada je sve u najboljem redu, izlaznost je dobra i sve je okej za sad. Koliko je do sada glasača izašlo? 370 glasača su izašli. Dobro. Da li je bilo nekih problema generalno u toku dana? Ne, nije bilo nikakvih problema, sve u redu.